Početak ove avanture prvobitno je bio planiran za 15. avgust, ali prikupljanje sredstava za ovaj poduhvat je još uvek u toku, pa je datum polaska pomeren. Bili smo možda previše optimistični, nadali smo se da će to sve jako brzo da ide, da se sakuplja novac. Zapravo i jesmo sakupili određenu sumu do sada, ali to nije dovoljno da bismo krenuli na put, pa malo pomeramo polazak dok se ne sakupe sredstva. Slavoljub i Aleksandar su ovim primerom želeli da razbiju predrasude i motivišu druge da na svom životnom putu pomere granice. Ovim putovanjem stvarno želimo da pokažemo ljudima da trebaju da žive svoje živote i naravno uz pomoć prijatelja i porodice, kako je u mom slučaju, da su mnoge stvari dostupne i izvodljive. Slavoljub je greškom lekara oslepeo u 31. godini života, ali kako sam kaže, shvatio je da život u mraku ipak može biti lep i interesantan. Nekako sam imao sreće da kažem, u tom nekom početku u mraku uvidim da život po merilima drugih meni ne odgovara i da nije to što bi ja želeo da živim i onda sam nekako odlučio da ja uzem stvar u svoje ruke. Imao sam sreće da sam imao takve prijatelje oko sebe koji su me u svemu tome podržavali i davali mi onako energije da nastavim dalje. Ideja o autostopiranju do Londona bila je Aleksandrova, koji je, osim sa Slavoljubom, želeo da je podeli sa svima nama, jer ćemo imati priliku da celokupnu avanturu vidimo u dokumentarnom filmu Put belog štapa. To mi je bilo fascinantno da on u srednjim godinama kao slepa osoba počinje da uči engleski i kao hajmo u centar engleskog govornog područja, idemo direktno do Londona, usput ćemo da se zabavimo, da snimimo film. Čak bi Slavoljub trebao da nosi GoPro kameru na kačketu u nekim situacijama, pa da gledalci mogu da vide šta bi on to video iz svoje perspektive. A osim toga ja ću nositi kameru i snimati ceo put, pa se nadamo da ćemo imati dokumentovane sve te avanture i sve te sjajne ljude koje očekujemo na putu negde po Evropi. Dokle ideš? Do Novog Sada. Može. Spoj mladosti i iskustva potvrđuje da smisao života nije u krajnjoj destinaciji, već u načinu putovanja do nje. Nataša Ivančev, Prva televizija.